Šta sam rekao? Alo? Šta sam ti ja radio? Dajem ti reč da uskoro uradit ću ja tvoj pogreb. A šta sam ja tebe napravio? Vidimo se uskoro, Seronja, i ti, one Lobanja. Ma niste... Izgled ja, izgled i vi za mene sad. Da, vi ko To djeca... je sve što imam sad da kažem tebi. A šta se svađate ko djeca? Ne, to je sve što imam sad da kažem tebi, jesam jasen? A dajde, šta se nerviraš bez veze? Ne, sad ću da ti jebem sve po spisku. Derit ću te na komada, kažem ti, brate. Kažem ti, sljedeća sedmica idem kod njega, onda idem kod tebe. Pa šta se svađaš vi za... Uskoro će da vidiš čije fotke šaljiš i rete. Kažem ti, jebat ću ti živo i mrtvo. Vidimo se uskoro. A bogat.